Na prvi pogled svetu i idealno zemljište i sunčane padine i klima, pa i činjenica da najveći broj proizvođača dominantno bere prvu klasu, pa ipak ljudi su nezadovoljni. Pošteno pominju jedan period kada su pre svega jabuka, a potom i neke druge voćne vrste krenule put tržišta Ruske Federacije, pa je shodno potražnji i pristojnim cenama koje su nudili izvoznici bilo lepe vajde od voća. Sada je put do tog tržišta skup, potražnja smanjena, ne samo zbog poznatih prilika, već i zbog činjenice da je Rusija u poslednje vreme postala ozbiljan proizvođač nekih sorti jabuka. Domaće tržište je sada zagušeno, a cene loše, da i ne pominjemo sušu, grad i skupa ulaganja u proizvodnju. Imamo oko 12 hektara voća, imamo 4 hektara jabuke, 6 hektara nektarine, malo višnje i nešto malo kruške. Godine su sušne, bez vode i mreže, proizvodnja će da stane. Kvalitet normalno, prva klasa, sve ovo ostalo, ništa. Tržište traži ajdared, red chief, super chief, te crvene sorte, zlatni i greni, to su neke sorte koje imaju neku kao prođu. Zlatni, greni, teško proizvesti i imaju cenu sličnu kao crvene sorte. Mora da imamo sve sorte, i zlatni, greni, red chief, da bi svake godine jedna sorta ima cenu, druga nema, da bi se tu prebacivali malo u ceni. Zbog grada koji je u više navrata poslednjih godina smanjivao rod, a ponekad i uništio zasade, sve veći broj ljudi postavlja protivgradne mreže. Neka ozbiljna proizvodnja voća bez mreža je sada nezamisliva. Takođe, proizvođači koji imaju vodu su u prednosti, posebno u godinama sa ekstremno sušnim periodima kao što je bila ova. Bez vode nema ni prve klase. Kod nas je rod dobar, ali cene, kako pričaju, loše. Gajba je 130 dinara, nadnice su od 3,5 do 4 hiljade, cena oko nekih 40 dinara za zlatni, deliše 3 kila jabuke treba za sanduk. Za radnike, zavisi od radnika. U 10 radnika, 5 valja, 6, ostalo dođe da provede samo nadnicu. Tako da, teško. Kada treba najviše poleta, baš u vreme berbe, entuzijazam opada. Razlog je loša cena, skupa i ambalaža, a i radna snaga, pa kada se tome dodaju velika ulaganja u đubrivo i zaštitu, lako se dolazi do računice koja neće biti dobra. Pa mi nemamo izbora sada da stanemo, nismo mi proizvodnja kupus ili paradajz, daj da se meljamo, uložili smo mi iz kuće nešto smo radili, proizvodnja ozbiljna, hemija mora da se plati, osiguranje, ako imamo kredite za mreže, sve to vuče jedno drugo, mi ne možemo da stanemo, mi moramo napred. Proizvođači su se od vajkada udruživali, pravili opšte i specijalizovane zadruge. Poslednjih par decenija i na ovom prostoru je zaživela jedna veća kooperativa koja je uz podršku države napravila i savremenu hladnjaču i sve je funkcionisalo desetak godina dok se nisu vratili krediti. Zašto naši ljudi ne mogu da se udruže i da tako funkcionišu, koristeći ne samo svetska iskustva, već i naša, jer prva zadruga je osnovana kod nas krajem 19. veka, pre više od 125 godina, da bi u narednih nekoliko godina niklo još na stotine zadruga, sledeći taj pozitivan primer. Pravili smo neku zadrugu, ali u tome nismo uspeli, ni nas država uopšte prepoznala, trebali smo da imamo prilive novca, trebali smo da imamo neki milion stvari, da mi to, ali mi nismo mogli to da uradimo i tako da smo ugasili zadrugu. Veliki hoće da bude uvek na prvo mesto, a mi mali uvek da budemo mali, negde na kraju dole. Ako je zadruga, mora bude ravnopravni u zadruzi. Znači, onaj što ima 50 tona robe, 3 tone i 5 tona i 500 tona mora da bude isti. Svako ulaže u zadrugu koliko je veliki. I tako, svako ima svoje mišljenje, a zapravo ideja vodilja treba da bude da velikom ponudom kvalitetne robe na jednom mestu privuku ozbiljne i platežne kupce. Udruženi proizvođači bi lakše napravili i dobru hladnjaču da ima mesta za sve. Ovako je svako sam na vetrometini, pa kako se ko snađe. U takoj situaciji nezahvalno je i bilo šta planirati. Za sada ostajemo na ovim što jesmo,
ako budemo mogli da pokrijemo nešto još, budemo ove godine nije imali subvencije za pokrivanje, povećavati, s kim povećavati, radne snage nema, ambalaža skupa, sve je otišlo, ja lično povećavati ništa neću. Ko ima hladnjaču, lakše je za njega. Prvo ne ide da čeka u redove da preda robu. Tamo robu otrš na hladnjaču, oni ti prebiraju za 10, 15 dana, 20. Imaš svoju hladnjaču, spuštiš robu, ohladiš robu, dođe kupac, prodaš robu, ti rukovodiš svojom robom. A ovako kad dođe berba, uvek cena padne, uvek tržište se kao zasitilo i oni ti rade robu kako oni hoće. Kad imate svoju hladnjaču, mnogo je lakše. Ali to je teško napraviti u ovim godinama, teškim godinama, to je baš teško. Šta će biti u mjesecima koji dolaze, teško je predvideti. Prošle godine cene nisu bile visoke, ali je roba nekako išla sve do februara, posle čega je potražnja naglo opala. Tada su i cene pale, a određene količine jabuke iz ovoga kraja su nažalost propale. Sada ostaje samo nada da će tržište funkcionisati, da će cene tokom zime biti nešto više i da se potražnja početkom sljedeće godine neće smanjivati.